Izvolite. Poštovani narodni poslanici, građani Srbije, smatramo da je ovaj predlog izuzetno važan da se usvoji u Narodnoj skupštini Srbije. Mnogi će reći da je članom Ustava već to sve definisano, ali samo kada uđemo u hol Skupštine Srbije, kada dođemo do stola gde se potpisuju narodni poslanici, vidimo da se pola narodnih poslanika potpisuje latinicom. Znači, mi razumemo one ljude koji su od 45. godine odrasli u jednom sistemu gde se ćirilica nije favorizovala, ali zašto sada ova Skupština ne bi bila to telo koji će, kao što je rekao narodni poslanik Vesović, dati vetar u leđa i institucijama i novim generacijama da se ćirilica zaštiti kao pismo i da se stavi na ono mesto koje i pripada. Mi smo imali prilike ovde da čujemo proteklih par meseci da su neki narodni poslanici govorili da je latinica srpsko pismo i da latinica pripada srpskoj tradiciji. Ja ću vam reći da to nije istina. Prvi pomen latinice, povezivanja latinice i srpskog naroda je nastao sredinom 19. veka za potrebe Austro-Ugarske u Republici Hrvatskoj. I za to je bio angažovan jedan lingvista Ljudevit Gaj, koji ni, nažalost ni on nije bio Hrvat, nego je bio nemačkog porekla. On je iskoristio taj moment u saradnji svim onim ljudima iz našeg naroda koji su bili pripadnici Ilirskog pokreta, da latinicu nametne prvenstveno Srbima koji žive van granica centralne Srbije današnje, koji žive na prostorima današnjih krajina. I to je on uspešno uradio, ali je nažalost problem što se srpski narod na to nadovezao i dan danas latinicu prisvaja kao srpsko pismo. A možemo ovde postaviti pitanje, neko kaže od lingvista, da li igde na svetu postoji da jedan jezik ima dva pisma. Samo neka kaže da li to ima i da li se to koristi u upotrebi. Ja ću vam ovde pročitati i šta je rekao Ljudevit Gaj po tom pitanju, da smo mi književnost ilirsku podigli i uveli, na nama nije izdaleka palo ikada tvrditi da to nije srpski već ilirski jezik. I drago nam je da je među Hrvatima i Srbima postoji sada jedan književni jezik. To je rekao Ljudevit Gaj, da je on otvoreno rekao da je taj hrvatski jezik u stvari srpski jezik. Tako da možemo sada da tvrdimo da se ćirilica ni danas ne poštuje kako treba i zato pokret Dveri predlaže ovu deklaraciju gde će se decidno reći da dolazi do izmena zakona o službenoj upotrebi jezika i pisma, da u javnim institucijama mora da se poštuje srpsko pismo. Imamo prilike da vidimo da ni neke skupštinske službe pre godinu i po dana nisu mogle da izdaju dokumenta na ćirilici. To smo prećutali da ne bismo govorili o tome. Međutim, mnogi mediji, javne ustane, evo jedan od najvećih medijskih trovača na srpskoj medijskoj sceni, Pink, je svoj natpis stavio na latinicu. Hvala, stavljam na glas.